Nemanja, drago nam je evo, da kažem, u tom nekom kraćem vremenskom roku posle onog nastupa u Nišu, u poznatom jednom niškom klubu, ponovo u Nišu. Nažalost, sinoć publika tebe nije mogla da vidi na koncertu koji je održan. Ti si bio u publici, je li to tačno? Ja sam bio u publici i saznao sam sat vremena pre koncerta da se neće pojaviti na sceni, tako da mi je baš bilo žao i ja sam ovaj datum čekao sa velikom željom i zbog niške publike i zato što sam verovao u projekat i zato što je ovo bitna godina i za Niš, a i za mene, zato što sam iz Niša otišao tačno pre 20 godina i 20 godina kako se bavim ovim poslom i želeo sam da sviram na letnjoj sceni, ali to nažalost nije ispalo zato što zbog loše organizacije i zbog nepoštovanja dogovora koji je trebao da se ispoštuje. Ja sam bio na probama, na svim probama, stigao sam drugog, spremio sam se za koncert, ali nažalost sat vremena pre koncerta sam saznao da moje, na kraju je ispalo, sad kad pogledam sa par sati razlike, da moje u stvari gostovanje uopšte nije bilo toliko bitno u celoj toj priči, čim nisam bio na sceni. Ali dobro, to se dešava u životu, meni se prvi put desilo, nisam uopšte razmišljao da će se to nekad u životu meni desiti, ali zato što uglavnom verujem da su ljudi onakvi kakav sam ja, ali to nažalost nije tako. Ali, eto, u svakom slučaju danas se stvarno sjajno družimo sa studentima i drago mi je da vidim da u Nišu ima dobar nivo gudača i da su profesori super, da ceo fakultet ulaže stvarno i u studente i da vlada stvarno super ambijent i ne znam, jednostavno sam srećan što sam ovde danas sa njima. Meni je drago zbog tvog optimizma, ali zaista Konstantinus Magnus je najavljen kao projekat Sanje Ilića u kome ti kao solista imaćeš, da kažem, jednu od bitnijih uloga i uvek je u prvi plan stavljeno Nemanja Radulović, jedan od najpoznatijih svetskih violinista, a onda se desilo sinoć da čak i novinari nisu uopšte, znaš, svi su postavljali pitanja, pa gde je Nemanja, ali smo, znaš, mislili smo da si ti u nekom delu ansambla tamo jer je bila velika gužva, do kraja koncerta niko nije znao uopšte da ti nisi bio na sceni. I čekaj, ali problem bio ugovor zbog toga što zbog direktnog prenosa, ja pretpostavljam. Zbog direktnog prenosa, zato što ja, ne znam koliko ljudi znaju, ali imam 2 ekskluzivna ugovora koje poštujem i jednostavno i moja agencija i moja diskografska kuća moraju da daju dozvolu da ide direktan prenos, a mi smo za direktan prenos saznali tek u 12 sati uveče, znači 3. na dan koncerta, tako da su od 9 ujutru bili konstantno u komunikaciji, bile su 2 solucije koje su mogle da reše taj problem, ali nažalost i bilo je prihvaćeno u 3 popodne. Ponovo sam otišao u 4 popodne na probu, ali u pola 8 sam obavešten da organizacija odavde neće potpisati taj dogovor, taj ugovor novi i ponovo kažem, ne želim uopšte da ulazim u te priče, zato što, mislim, dešava se, ima razne Ali ja pretpostavljam da ti je žao, ipak Niš zaista je tvoj rodni grad, a na taj način se, da ne kažem, tebi odužuje, ali mislim... Žao mi je iz nekoliko razloga. Žao mi je zato što, prvenstveno zbog Niša, niške publike, zato što je stvarno bio super ambijent u januaru mesecu. Žao mi je zato što sam se spremao za taj koncert. Žao mi je što sam preumoran sa francuske turneje, došao, spavao 30 minuta, bukvalno, leteo prvo išao kolima po Francuskoj, pa onda ujutru u 6 sati uzeo avion do Pariza i iz Pariza morao da menjam terminal da bi stigao do Sofije. U Sofiji su me čekali i to ne na vreme, nego je vozač kasnije sat i po vremena, ne njegovom greškom, nego greškom organizacije. Stigao sam sat vremena pre probe, bio sam na probi bukvalno 7 sati
i posle te probe da saznam da ide direktan prenos, a pritom oni su znali par dana pre toga. Moglo je to sve da se reši sa agencijom mnogo ranije i sa mojim saradnicima, ali očigledno, ne znam, ja smatram da bi spektakl uspeo, svaka strana mora da zna svoju ulogu, svaka strana mora da odradi onako kako, ne volim tu reč da odradi, da uradi i da se potrudi da taj spektakl uspe. Ako smo mi, svi muzičari, došli na scenu spremni, znači potrebno nam je dobro ozvučenje, potrebni su nam pultevi za note, potrebne su nam najosnovnije stvari da bi se čuli na sceni, potrebno nam je jednostavno ljudsko ponašanje, a ne nešto što ne znam kako da nazovem. Hvala.